A inicijativa Otvoreni Balkan je u političkom smislu i najbolji put za prevazilaženje problema u regionu, da upoznajemo jedni druge, da bolje razumemo jedni druge i da počnemo da slušamo jedni druge. To tvrdi i predsednik Aleksandar Vučić. Na konferenciji za novinare sa premijerom Albanije Edijem Ramom i vicepremijerom Severne Makedonije Nikolom Dimitrovim najavio je da će sada implementacioni savet da proverava gde se zatajilo na terenu. Kako Srbi, Albanci i Makedonci mogu da žive bolje? O tome, ali i o ostalim udarnim vestima sa naslovnih strana, u prelistavanju štampe razgovaram sa Suzanom Grubešić iz Centra za spoljnu politiku i profesorom dr. Vladimirom Vuletićem, sociologom. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Jeste mi pokisli? Onako. Onako. Kad smo prešli Pančevac, krenulo je jače. Boga mi lije od jutra. Vi ste u Banatu. Da. Padaće dok ne prestane. Tako. Da, pa, ali, ajde da se nadamo da neće dugo. Otvoreni Balkan, inicijativa, prvo se zvao Mali Schengen, sad je Otvoreni Balkan. Aj prvo da krenemo od ovih pozitivnih stvari, pa ćemo posle vidjeti da li ima negativnih i ko šta ko zamera u vezi sa Otvorenim Balkanom. Može li ova inicijativa na neki način ujediniti i reformisati ovaj region? Ova inicijativa ima najveći potencijal od svih regionalnih inicijativa koje su se toliko namnožile od 96. Recimo ima preko 90 regionalnih inicijativa. Cilj svih trebalo bude da približe region Evropskoj uniji. A možemo li mi sada biti sigurni i verovati da će se to zaista i desiti, a da ne bude samo slovo na papiru, baš kao što ste rekli, brojne inicijative su pokretane u poslednjih 20-30 godina? Možemo, zato što ova nosi pečat Made in the Balkans, a ne Made in the EU. Ja verujem da baš zato što je odavde potekla, što je autohtona regionalna inicijativa, ima najveće šanse da uspe. I da tu nemam nikakve dileme i da mi ne treba ovde da budemo stalno konzumenti različitih ideja koje se smisle u nekim evropskim prestonicama, pa po principu mi imamo ideje i projekte, a vaše je samo da ih sprovedete. Nego da odavde nešto sami probamo da uradimo. Šta nama odgovara? Šta odgovara upravo za sada samo tri države, ali tri koje žele blisko da sarađuju. Tako da ako ostanu samo tri, dobro je. Ako bude svih šest partnera, još bolje. Upravo. I evo, dobro. Ajde, pričali smo o tome, ali ajde sad da preciziramo. Šta nam garantuje Otvoreni Balkan? Zajedničko tržište, to je ono što je prva stvar, slobodu kretanja roba, kapitala i usluga. To su četiri evropske slobode koje su odmah postavljene kao prvi cilj. To govori o komplementarnosti ove inicijative sa evropskim integracijama. Još dok se zvao mini Schengen, to je kao mini Evropska unija. Otprilike bilo. Znači, sloboda kretanja roba je nešto što je odavno bilo potrebno. Svedoci smo bili svi čekanja na granicama, privrednici su se žalili i sve to može vrlo jednostavno. Dobro, ali sad se čeka. Tako je, ali ako se ova... Da se mora vidjeti gde je zakočilo na terenu. Pa, znate šta, najbitnija politička volja koja postoji, sigurno. E sad, političku volju pretočiti u to da administracija, razne inspekcije, agencije rade svoj posao i da nema zadržavanja na granicama. To je sad sledeći korak koji treba učiniti. Sloboda kretanja ljudi, uz ličnu kartu možete da idete, pa pogledajte koliko se povećao broj turista u Albaniji iz Srbije. 60%. Tako je, iz Srbije i iz Severne Makedonije. Pa treba da se stvori zajedničko tržište radne snage. To je način da ljudi ostaju ovde, da ne idu dalje iz regiona, nego gde se pojavi potreba za nekom profesijom da mogu da rade svuda. Da se uzajemno priznaju diplome, profesionalni sertifikati. Dakle, to je sve što je suštinski dogovoreno, ali što treba implementirati. I zato je dobro što će se napraviti taj savet koji će pratiti implementaciju. Ali sada kada pričate o zapošljavanju, priznavanju diploma i tome gde postoji potreba za jednom profesijom da se može zaposliti, to je ujedno i ono što izvestan deo i građana i onih koji su se oglašavali do sada i plaši. Kažu, Srbija je najveće tržište od sva tri i to će omogućiti da Albanci
dobijaju više poslova u Srbiji nego što bi mogli Srbiji u Albaniji. Ono što je, samo bih se nadovezao na ovo što je Suzana rekla i delim taj stav da ova inicijativa ima perspektivu, između ostalog i zbog toga što je ona pre svega ekonomska inicijativa. Do sad smo sve ove inicijative su nekako išle za tim da se direktno bave političkim pitanjima, a politička pitanja su uvek ostavljala mnogo prostora za različitu vrstu suverenosti, za sukobe i onemogućavala su da se ova politička volja o kojoj govorimo dođe do nivoa da se stvari pokrenu sa mrtve tačke. Ovde postoji svest i na kraju krajeva svi akteri koji su uključeni u ovu inicijativu imaju jasnu predstavu o tome, jasnu svest da do napretka regiona može da dođe samo ukoliko postoji jedinstveno tržište. Povezanost i na kraju krajeva jedinstveno tržište, što je i na neki način ciljeva. Da li će iz toga proizaći nekakve političke konsekvence, to sada nije bitno. I mislim da zapravo mnogo toga što, kada govorimo o strahovima, je inicirano upravo iz ovih razloga, dakle, što postoje određene vrste bojazni da bi se iz ovakve ekonomske inicijative mogle izroditi i nekakve političke implikacije. I onda zapravo oni kao koji... Kao na primjer? Pa, kao na primjer stvaranje nečega što se često ističe četvrte Jugoslavije, kako se to govori, ili takve stvari što onda dovodi do neke vrste bojazni koje se onda pretaču. Jer je teško sada reći, znate, niko neće reći ni da je protiv političke stabilnosti, ali će zato reći upravo ovo što vi sada pominjete, da se ne znam ja, da će radnici odavde ili odande imati više mogućnosti se zapravo. Dakle, to su naprosto besmisleno. Ideja slobodno kretanje radne snage jeste da tamo gde nedostaje radna snaga, da ona bude na neki način supstituisana iz onih delova gde te radne snage ima manje. Pa uostalom, okrenite se oko nas. Pre neki dan sam ovde auto prao, pa mislite da rade ljudi odavde. Ne, nemate jednostavno ljudi. Za mnoge poslove nemate. Pa to hoću vas pitam, je li na kraju krajeva i važno odakle neko radi? Potpuno su u strahu. Pa koliko naših ljudi radi, i to ne od sada, nego od ko zna kada i u čitavu 60. i 70. godina. Koliko ih je odlazilo u Sjedinjene Američke Države. Dakle, te priče naprosto i podsticanje tih strahova nisu ništa drugo nego neka vrsta ovih političkih igara koje se onda prenose. Jer ljude, znate, u principu te velike obične ljude, te velike političke teme ne dodiruju, ali ih jako dodirne ako im je predstavljeno da će to možda da ugrozi neki njihov mali interes, bilo da je vezano o visini plate i tako dalje. Suština jeste da na kraju krajeva ovaj prostor je bio nekada upravo to, mislim, pre 30 godina. Vi ste imali, iako ste imali tada te republike koje su bili političke, pa dobro, sve jedno, ali ste imali, dakle, slobodan protok i robe i ljudi, povezivanja, i svi kažu da je tada zapravo u ekonomskom smislu bilo bolje. Sistem je bio drugačiji, pa je to stvarao određene probleme. Poenta, ponavljam, je da ekonomska saradnja je nešto što daje perspektivu ovoj inicijativi, iako se, ali zaobilaznim putem, pokušava ta inicijativa minirati od onih koji iz ovih ili onih razloga i dalje, pre svega, imaju nekakve političke ciljeve i političke interese u vidu. I to je nešto o čemu ćemo još razgovarati. Ko najviše minira, iz kojih razloga, kome je u interesu da ne zaživi Otvoreni Balkan? U interesu je onima koji bi da večno vide, jel, Zapadni Balkan tu na periferiji, periferije Evropske unije, da se ne pomeri. A ko je to u ovom trenutku? Ko je to konkretno? Pa imate mnogi. I u Evropskoj uniji, i van Evropske unije, i u samom regionu različiti partikularni interesi. Pa dobro je vlada, profesor Vuletić, pardon, rekao da kad se krenulo, pričalo se ovo je sad četvrta Jugoslavija, pa je, ne znam, Velika Srbija, pa je Velika Albanija. To su sve onako predrasude i floskule koje su uvek sprečavale čitav region da ide napred nakon
nakon krvavog raspada Jugoslavije. A možemo li mi, evo kad govorim u tom političkom smislu, možemo li mi sada da zamislimo da Srbi, Makedonci, Albanci, i evo sad ta težnja da se priključe i Crna Gora i Bosna, možemo li, mislim, bilo bi nekako logično... Da, i Kosovo. Bilo bi nekako logično da više zaboravimo to putketanje, zveketanje oružjem, nego da se bavimo ekonomijom, trgovinom, da nam bude bolje. Zašto sad nekome je tako zdrava ideja ne bi odgovarala? Pa tome i služi ova inicijativa da ekonomija relaksira te političke odnose. To strašno nasljeđe ratova iz 90-ih. Ja ne znam od kada ćemo prestati da pričamo o tome, a od kada ćemo početi da pričamo o napretku, o perspektivi, o nečemu što je ispred nas. Dokle će region da tavori u 90-im? Kada pravimo taj konačno iskorak? Prošlo je 3 decenije, pa neke stvari su se dramatično promenile. Ništa više nije isto kao što je bilo tada. Zašto bismo se stalno vraćali unazad? Tako je. Što bi se stalno vraćali i stajali u mestu bez ikakve želje da napredujemo. Ova inicijativa pruža tu šansu da se ekonomski napreduje, pa sama Svetska banka, MMF, procenjuju da zajedničko regionalno tržište na Zapadnom Balkanu diže taj brutodruštveni proizvod svima. Kako neko reče, omogućuje nam da više zarađujemo, a manje da trošimo. Pa dobro. To manje da trošimo, nešto čisto sumnjam. Priprema nas za to veliko i jedinstveno evropsko tržište, tržište Evropske unije. Sad kad pričate o tome, to je i druga upravo teza onih koji osporavaju ovo, da nema ništa od Evropske unije, da je ovo zamena za Evropsku uniju. Pa nije zamena, ovo je zamena za sukobe. Ovo je i mirovni projekat, ja ga i tako doživljavam. Ne može da bude zamena za EU, ali može da bude dopuna i priprema. Ako se jednog dana te briselske dveri, vrata otvore da mi budemo spremni da na njih uđemo. Evropska unija sa svoje strane, ako ne želi proširenje, ona može da da druge opcije Zapadnom Balkanu, ako sada ne želi. Može da da upravo pristup i vezivanje za to veliko jedinstveno evropsko tržište. Može da da još mnoge i trgovinske olakšice i sve ono što jedna ekonomska ovde integracija može da ponudi toj većoj ekonomskoj integraciji. Dakle, imate nebrojene mogućnosti, imate političku volju, za sada 3 lidera, hajde da vidimo da se ide dalje. Jer ti razlozi protiv su više politički nego ekonomski. Pa evo Crna Gora upravo kažu nama će to da spreči put, da uspori put ka Briselu. Dobre, ali oni kažu sljedeće godine su u Evropskoj uniji. Ja mislim da je to greška. Ne mogu da verujem da je tako nešto mogao premijer da izjavi. Mislim da to malo Edi Rama karikira. Pošto još uvek Crna Gora nije prelomila Crna Gora da li će da uđe u otvoreni Balkan, ja mislim da je to u njihovom najboljem interesu, najboljem ekonomskom interesu, pa Srbija im je glavni trgovinski partner, na primjer. Upravo to sam sad i hteo. Crna Gora, ja mislim da najgore stoji po pitanju izvoza, da je svega 7% da ona izvozi. I zašto sad Crnogorci tako lošu svoju izvoznu sliku ne vide da mogu da poprave u otvorenom Balkanu? Pa, dakle, nije uopšte sporno. Ekonomski posmatreno, svima će doneti korist inicijativa Otvoreni Balkan. Dakle, o tome nema jednostavno spora. Nekome možda manje, nekome možda više i to je stvar promenljiva. Nekim sektorima manje, nekim sektorima više. Dakle, o toj stvari ne treba naprosto trošiti reči. Čitava ta, pogotovo kada je reč o regionu koji je manje više, dakle, tu te razlike koje postoje. Znači, nisu ovo razlike sada između zemalja prvog i trećeg sveta, pa sad kažete, aha, otvoreno tržište. Teško ćemo ih izbalansirati. Apsolutno. Dakle, imate u Evropi kudi kamo veće razlike, pa upravo oni koji su ekonomski nerazvijeni više teže i više podržavaju. Znači, ovde je isključivo reč o tome da su otpori političke prirode. Oni koji o tim otporima razmišljaju, u stvari ekonomija ne zanima, žive naprosto od ovih političkih priča. A kada pogledate koje su to oblasti... Pa dobro, ali ne možete ni doveka jahati na krilima. Očigledno 30 godina se jaše, jel? I vidimo da mnogi ne odustaju od tog jahanja.
Ali ono što je činjenica, to je da su Bosna i Hercegovina, Crna Gora i Kosovo, sa zvezdicom da kažemo, dakle, najveći protivnici ovoga. Razlozi su očigledno političke prirode, nikako ekonomske. Ja mislim da bi čak tim zemljama mnogo više odgovarala ova inicijativa ekonomski. Politički očigledno postoji strah od neke vrste dominacije Srbije, jer njihovi nedovršene države, zapravo najveći problem imaju upravo bilo sa Srbijom, dakle govorimo o Kosovu, bilo sa njihovim građanima koji su srpske nacionalnosti. I taj strah da bi ovo ekonomsko povezivanje na neki način moglo da ojača poziciju Srba u Crnoj Gori, Republike Srpske u Bosni i Hercegovini, čini mi se ono što ih najviše zapravo brine. To kada je reč o unutrašnjem... A zar ne bi baš bilo suprotno? Zar se ne bi ovim smirile te tenzije u Bosni i Hercegovini? Znate šta, da mene pitate, nije trebalo ni Jugoslavija da se raspadne, ali ne pričamo o tome šta bi trebalo. Pričamo o tome šta jeste. Dakle, ovo o čemu govorimo, to jeste. Ako govorimo o onome što postoji kao pretnja, odnosno gde se vidi problem i ko blokira inicijativa, ako se uopšte može govoriti na taj način o blokiranju izvana, to je dakle razlog što bez obzira Suzana jeste u pravu, da ovo jeste inicijativa koja je potekla sa Balkana, ali je se ona negde prepoznaje između ostalog i kao američka inicijativa, što opet sa druge strane Evropskoj uniji ili bar najmoćnijim zemljama u Evropskoj uniji baš nije milo da čuju. Dakle, bilo je nekih drugih inicijativa koje je pokretala Evropska unija, Nemačka, jel? I treba sada raditi na tome da se ove inicijative učine komplementarnim. Yes. Mogli smo i juče da čujemo, dakle, da ta priča o berlinskom procesu jeste i otvoreni Balkan, kako je to. Ali šta je zapravo poenta? Poenta je u tome da postoji, dakle, neka vrsta straha da bi kada se posmatraju spoljni igrači, da bi nad ovom inicijativom neku vrstu političkog uticaja mogli da imaju pre svega Sjedinjene Američke Države. I to je onda razlog zašto se ona, teško je reći, potkopava, ali se na nju sumnjičavo gleda. Dakle, ta su dva osnovna, čini mi se, kad kažem sumnjičavo gleda, mislim na pre svega ove zemlje iz Evropske unije. Ali ja verujem da, pogotovo sada nakon promene administracije, mada te promene nisu uvek nešto što rešava ove dubinske probleme, ali sve jedno, dakle, da će se berlinski proces i ova inicijativa uskladiti i da će najzad svih shvatiti da će i politički problemi, a ekonomski pre svega, jer mnogi problemi politički ovdje proizilaze iz ekonomskih problema, biti lakše rešavani sa ovakvim inicijativama. Tako da, posle, nadam se, uspeha, jer šta je bitno? Bitno je da ovo o čemu je Suzana priča, da zaživi inicijativa Otvoreni Balkan, da zaista možemo da prolazimo... To ćemo vrlo brzo da vidimo za mjesec dana. Da kamioni ne čekaju na granice. Kada to vidite, onda ćete vidjeti kako raste i pritisak odozdo samog stanovništva i prema ovim drugim državama i da kažu čekaj, pa zašto bi se na granici sa Bosnom i Hercegovinom zadržavali toliko kad vidimo kako ovdje stvari idu. Dakle, to su stvari koje su važne da se pokaže da ova inicijativa zaista ima koristi. E sad, stiče se utisak da su Bosna i Crna Gora kao u nekim svojim čaurama, rovovima, da ne kažem neki teži izraz. Amerikanci podržavaju ovu inicijativu i znamo i koliki je uticaj američke administracije na Crnu Goru i na Bosnu i Hercegovinu. Može li se taj uticaj iskoristiti u ovom smislu da se ove zemlje, ukoliko ne uđe Crna Gora 2022. u Evropsku uniju, da se i one pridruže ovoj inicijativi? Pa ja mislim da... I na Prištinu? Koliki je pritisak na Prištinu? Pa naravno. Pa Priština se obavezala vašingtonskim sporazumom da će ući u mini Schengen, kako se ova inicijativa ranije zvala. Čim je došlo do promjene vlasti, puj pike ne važi, ni vašingtonski sporazum, ni briselski, ništa, krećemo od nule. I sad je, mislim, veći pritisak na kosovske vlasti da postanu kooperativnije i saradljivije i sa međunarodnom zajednicom, a naročito sa Sjedinjenim Američkim Državama trenutno.
se vode razgovori dole u Prištini. Došla je Molly Montgomery, ona je zamenica pomoćnika državnog sekretara, a Albin Kurti, koliko čujemo, nije dobio vizu da bi putovao u Sjedinjene Američke Države. Jel nije na kraju? Bilo je jeste, nije, demantovali da jeste. Sad, kome ćemo da verujemo, vidjet ćemo da li će osvanuti u Vašingtonu ili ne u dogledno vreme. Bosna i Hercegovina jeste tema za novu američku administraciju. Čitav tim je napravljen koji će se baviti Bosnom i Hercegovinom. Počev od ustavne reforme i izborne reforme, to će raditi i Matthew Palmer. Gabriel Escobar, evo, putuje u nedelju u Sarajevo. Dešavaće se neke promene oko kojih moraju sva tri konstitutivna naroda da se slože. Da li te promene podrazumevaju i priključenje Bosne i Hercegovine Otvorenom Balkanu, ukoliko se pitaju Sjedinjene Američke Države, to će biti. Inače se ovde ništa bez Sjedinjenih Američkih Država nije dešavalo. Nikakvi sporazumi, dogovori. Tako je, Evropska unija ovde traži svoju stratešku autonomiju već 30 godina, pa nikako da je pronađe. Uvek su tu Sjedinjene Američke Države da pomognu i da poguraju. Tako da mislim da ima šansi, ne možda u neposrednoj budućnosti, ali da čitav prostor bude zaokružen, postane to zajedničko regionalno tržište sa velikim, velikim perspektivama za ubrzan ekonomski razvoj, da postane pristojno mesto za život u kome će ljudi ostajati, a ne odlaziti, kao što se dešava već evo godinama i decenijama da se odavde odlazi, i dobro mesto za investicije. To je valjda ideal kome treba težiti. To je i više nego nekoliko puta Edi Rama naglašavao da je Srbija pravi primer kako su investicije došle u zemlju. I pravi primer kako su poboljšani srpsko-albanski odnos. Bilo je nezamislivo ranije. Kako je već rekao. Bilo je nezamislivo da postoje tako bliski odnosi u kojima naravno se ne slažemo oko kosovskog pitanja, ali ima toliko drugih oblasti, naročito ekonomskih, koje možemo da sredimo dok ne dođemo do toga. Apsolutno. Da li sada Zaev je podneo ostavku, da li nova vlast, novi premijer, da li možemo da očekujemo da će nastaviti istu, da nam se ne desi kao sa Albinom Kurtijem koji je došao, pa kao što reče Suzana, sve hoće i ovo na novo? Da. Albin Kurti je poseban slučaj i posebna je situacija kada je reč o Kosovu, i to je jedna nova, potpuno nova strategija kako da se rešavaju odnosi između Prištine i Beograda. I ne samo da je on doveo u pitanje ono što je potpisano u Vašingtonu, on je doveo u pitanje pre svega briselski sporazum i tako dalje. Dakle, to je poseban slučaj. Kada je o Makedoniji reč, situacija je naprosto drugačija. Naravno da u svakoj zemlji vi imate opoziciju koja, pogotovo ovde na Balkanu, koja je u svemu protivna onome što radi vlast. Da je Zaev bio protiv Otvorenog Balkana, opozicija bi bila za. Dakle, nema tu neke vrste, ili nisam ja primetio da postoji sada nekakva vrsta. Znači, nije važno što nam je interesu, važno samo se ne slažemo. Onoga trenutka, ako bi došli na vlast, ako bi se desilo to, verujem da bi, kada je o Makedoniji reč, ova inicijativa ne bi faktički imala alternativu. Jer je Makedoniji, između ostalog, izuzetno važno da ima, jer je ona u tom smislu i neka zemlja koja se nalazi sada regionalno posmatrano, pogotovo između Albanije i Srbije, veoma značajna zemlja, i mislim da u tom smislu neće biti problema, bez obzira šta se politički bude dešavalo u Makedoniji. Treba imati u vidu i značajan uticaj albanske nacionalne zajednice u Makedoniji, koja će takođe imati značajan uticaj na to kako će se politika formirati, a ne treba sumnjati da oni u tom smislu će podržavati ovu inicijativu. Dakle, u Makedoniji mislim da nije problem. Ono što jeste problem na izvestan način, možda i najveći, to jeste Kurti. Kako će se i kako će on biti disciplinovan, to je sada već pitanje za
nekog drugog, očigledno u Vašingtonu. Evo i evo da za kraj, da pričali smo sve vreme o otvorenom Balkanu, za kraj baš ovo što je profesor rekao, hoće li biti neke malo disciplinovanije atmosfere sada u Briselu po pitanju kada se radi o pregovorima Beograda i Prištine? To je sad gledanje u staklenu kuglu. Da li će moći, kada da se nastavi dijalog, šta će biti na stolu? Sada u posljednje vreme slušamo jasne poruke da mora da se primeni Briselski sporazum, da mora da se formira zajednica srpskih opština. Hajde da vidimo da li će sve te reči biti pretočene u dela. Jer besmisleno je nastavljati dijalog ako nemate garancije i početak formiranja zajednice srpskih opština. Znači, od Briselskog sporazuma, od potpisivanja od 2013. koliko je prošlo godina dana, to ima neko ko već računa dane, ako taj njegov najvažniji deo koji je potreban Srbima na Kosovu i Metohiji nije implementiran, onda zaista ne vidim... Šta dalje da očekuješ? Ne vidim razlog da se na najvišem nivou vode pregovori. Hvala vam što ste bili gosti ovoga jutra. Hvala vam.